kući. Dođi, prestanite, dosta je! Momci! Ajde meni, majko! Šta je? Šta hoćeš? Dovoljno si joj zla učinija. Aj se odavde! Ajmo se smirit. Upam ti šta se ti reka. Ne prilazi Blanki. Ti ćeš meni zapovidat. Aj se odavde kad sam reka. Polako, šta polako? Nema polako! Blanka! Miri se, čekaj! To da... Blanka! Maro! Maro, izvedi gospodina, molim te! Gospodina? Ma koji gospodin? Šta je? Šta me gledaš? Budi sretan što te nisam da zatvoriti. Tonči, duša moja, nemoj tako govoriti, molim te, što je bilo? Ga, gospodin, nije ovo vidilo, gospodin. Ko je to bio? Niko bitan. Majko, ajde. Jesi molim dobro, te. Jesi li dobro? Jesam, ajde, dobija bi još bolje kad bi se me svi skup postavili na mir. Ajde u kuću, molim te. Molim te. Najbolje da ni ne pitaš šta se dogodilo. Da bi mogao dobiti po tamburi, a? Odakle ti? A išao sam kopirati ove papire za bonacu što ste rekli, pa mislim za trip. Ali smo li rekli da se o tome nikad ne razgovara van ka kancelarije? Jesi normalno? Dobro, ja sviđa mi se ova vaša ratoborna strana. A ko je ovaj, šta je? Popio batina, a? Jel ima kakvi problema, gospodine? Ivo Ledić, nastavite se motati oko Blanke i bit će ih. Blanka Bilić, kakve veze ona ima? Svi poslije se to uredili. Danje uživate sa gospođom na imanju, a navečer se uvaljujete drugim ženama u krevet. Bravo, krasno! Blanka je moja bivša žena i šta s njom radim, to je moja osobna stvar. Znači tako, prispavali ste kod bivša. Na kauču, imao sam temperaturu, ništa nije bilo. A kao, nemojte to slučajno govoriti, Neli. A šta ja mogu kad se oni papak već razleja? Dobro, a ko je papak? Ne znam ko je papak, prvi put sam ga vidio. E pa odlično, onda negirajte. Recite da nije istina. Šta? Pa to što je reka da ste prispavali kod bivša, nije istina. Šta mogu kad me nije bilo cijelu noć? Prvo pravilo, nikada nemojte priznavati. Nikada. Tama ni da vas je uvatilo da činite štetu. A je? Drugo pravilo. Najbolja obrana je napad. Recite da je ljubomoran, da ne znam, da vas želi uništiti. Da vam duguje šol, da izmislite nešto, ne znam. Isto mi nije žaj. Šta sam prispao? Godinu. Pa vidim ja da je bivša opet u igri. Najviše je to u mojoj glavi nego to igra. Razapeti ste između dvije žene. Točno znam kako vam je. To je kada imate dva dobra auta. Prvi smijete voziti, a drugi ne smijete voziti zato što bi se ovaj mogao ljutiti. A je? Nije. Odakle ti ta fleka? Koja? A ova fleka? A ja sam vam razapet između dvije vatre. Ili budete opečeni ili zaliveni, dođe vam na isto. I koju ćeš izabrati? Vatru. Suru, ako sam dobro shvatio. A, da. Ne znam, nisam vam ja za veze. Ja sam vam nekako bez veze. A volim slobodu više nego Boga vidi, šta da kažem. Pazi da ti ona koja vrigi ne pobigne. Jer kad se to dogodi, nima više natrag. I onda ti poslije bude žaj. Ćeš. U svoju sobu. Spavat sama mogu i tamo. Čekaj, ti nemaš ništa za reći? Došao sam popit tabletu za srce. Ajde, baš me zanima. Reci mi, kako je to bilo spava s Blankom? Među bračnim partnerima ne bi trebalo biti nikakvi tajni. Ajde, reci. Stvarno me zanima.
nismo spavali, ne? Ma. Nego? Dobro si spava kod nje ili... Jesam. Prispava sam u nje. Ali nije bilo ničega, viruj mi. Išao sam s Dinkom na jedno piće. Blanka uopće nije bila doma. A onda sam pa od groznice i prispava u nji na kauču. Nisam ima snage stat na nogama. Šta ste uopće tamo radili? Šta niste pili u Marin? Rekao sam ti, dopratio sam Dinka doma, tija sam upoznati unuke. Baš si tija klonut kod nje? Ili si baš tako tija da bude? Evo zašto ti ništa nisam govorio. Ti praviš dramu bez drame. Čekaj, onaj momak od Blanke ili štalio je već dolazite doma tući. Ti kažeš da se ništa ne događa, Tonči. Nela, ništa se ne događa. Ti praviš putalu od mene. Hoćeš ti virovat meni? Ili nekome koga vidiš prvi put? Ustavi me samu, pusti me na miru! Gadiš mi se! Jeste sad sretne? Zašto? Pa imate tema za razgovor. A, pa nisu baš lipe. Kako za koga čini se? A šta je? Ti misliš da sam ja sretna? Da mi se sin potuka odmah nakon infarkta? Vi ste ga podupirali. Nagovarali da upozna Dinka. Pa sin mu je. Treba ga upoznat. Gdje ćeš? Večera će biti sad gotova. Malo mi je prisilo. Griota. Već si došla. Hoće snih padat. Pa bilo mi je dosadno. Aj, odi jest. Ali nešto nije u redu. Pa sve je u redu. Šta pričaš gluposti? Ajde. A di ćeš? Odi jesam ti rekla. Ajde. Bok. Boga da ti oprosti grije, da zažmiri na doniča se sinoć učinila. Misliš da možeš imati uđe muževe i cure? E pa žanijem, imam loš uvijek za tebe. Sad si ista kao ja. Nela, ovdje nije mjesto. Ovo je baš pravo mjesto. Kada Bog i sveci ne znaju da si bila s mojim mužem. Nemoj meni glumit. Neš mene pribarit. Znam da ste sinoć proveli noć zajedno. Je, prespava je. Ali samo zato što je bio u fibri. Pa si jedva dočekala stavit ga u svoju postelju. Na kauč. Na kauču. Ne puštan ja tako lako tuđe muževe u svoj krevet kao ti, Nela. Nisi joj mogla nazvati i reći da mi je muž. Nego bi on laže da je spavao u auto, onda neki Ivo Ledić mu dođe pritit u kuću i napadat ga šakama. Isto neki tuđi muž kojeg ličiš. Ili neka putaletina koji ne vidi da ti zapravo želiš čepa Tonča, ne on tebe. Blanka, igraš se s vatrom. Nastaviš li? Satraću te sa zemljom.
Mora da ti stvarno gori pod nogama kad si mi došla ovdje prijetit. Neš mi uzeti sve za što sam se borila godinama. Ako tražiš krivca zato što ti se brak raspada, pogledaj prvo sebe, Nela. Zapitaj se malo. A zašto će Tonđi rađe biti bilo ti nego doma s tobom, ako mu je teško ili je bolestan? Pa da bi bilo tako savršeno s tobom, onda te ne bi ni ostavio. Ja sam svoj brak završila i ne mislim mu se vraćat, hvala lipa. Je, je. Vidim kako ne misliš. Slušaj me dobro, Nela, između mene i Tonđa nije ništa bilo, niti će bit. Ako tvoj muž biži od tebe i okolo traži malo topline i mira, Bože moj, zato si sama kriva.